Peću, hvala ti. Hvala vam. Hvala publici što je bila ovdje, što nas je podržala da dobijemo ovu utakmicu, jako tešku jer novo iskusnih igrača, internacionalno iskustvo, ali vidjeli ste sve da ne igraju samo imena, nego igra srce i odbrana. Srce, srce i srce. Upravo tako. Nisi imao Rečevića kraj sebe, kada si sam da vučeš? Pa nisam, koliko sam mogao, ja sam vukao, imali smo tu, menjali smo se ja i Nenadić. Ispalo je na kraju dobro, ovo na kraju što se desilo. Ovaj izneli smo te sa terena, kako je koleno? Ne znam, vidjet ćemo, boli strašno, ali nije sad ni bitno, bitno da smo dobili. Imao si mnogo utakmica, pretpostavljam da ovu nećeš zaboraviti. Naravno da ne, ovo je jedno veliko iskustvo. Prepuna hala. Da, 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 znači, stvarno publika, da nije bila ona, teško, da, iskreno teško da bi dobili, jer u nekim teškim trenucima bili su zvižduci, ovo ono, vidjeli ste, Krstović je promašio 4 bacanja, mislim, za nekog takvog igrača malo previše. I on je krvi, od krvi i mese. Tako je. Nisi zažalio što si došao, Nisam. Hvala ti puno. Hvala vam. Srećno. Hvala.